За нас е најважније да наставиме континуитету, да пружаме онако добре партије као што сме играли против Жакова. Наравно, респект ка екипи борца, али мислим да морамо да наставимо да играмо своју игру и да се исклучиво фокусирамо на како ќе наш тим да игра и мислим да е тоа ключ успеха. Аџибаба не може да игра због картона, остали сви су живи и здрави, така да сви конкурешу за тим. Наравно, Тркуља е изузетно битан играч за наш тим. Знате и ви сами да данас модерен фудбал без голмана кој не зна да игра ногу ми е јако тешко играти. Тркуља, Богу хвала, има јако добру технику и изузетно е важен играч за наш стил игре кој ми дајмо. Али, Боже мој, чекамо резултате негове, да видимо колика е негова повреда и како ќемо даље поступати са ними, око опоравка и око дужине, опоравка и око свега. Така да морамо се прилагодимо тој ситуацији, имамо изузетно младог и перспективног Илића кој ќе сутра браните, така да сва подршка за њега и за екипа. Свакој утакмици треба приступити са циљем да се тражи победа. И кад имате такав став, онда се ствари наместе доста лакше. Наравно, ићемо у Чачак да се надиграмо с има, па по ко победи